ako dva biela goluba. Govorilo se o nekom svojeglavom i talentovanom studentu u klasi Joze Laurenčića. Zakasnio je na ispitnu predstavu, ali i pokazao na njoj nesređenu, no nesumnjivu glumačku darovitost. Naravno, zvao se Ljuba Tadić. Kod dva bela goluba slušamo razgovor sa gospodinom Ljubom Tadićem, koji je pripremila Milja Milosavljević. Razgovor sa gospodinom Ljubom Tadićem je gotovo nemoguće započeti, a da ne pitamo ono neizbežno pitanje o prvim glumačkim korecima i razlozima koji su ga doveli na daske koje život znači. Ja bih rekao da sam se slučajno vezao za pozorište. Bio sam u radnoj brigadi za raščišćavanje grada 44. godine. Kragujevac je oslobođen 20. oktobra 44. I već su počeli da prave jedan komad, velika bitka o streljanim đacima, komad koji je napisao Bora Glišić. O Bori Glišiću bih hteo da kažem da je jedan od glavnih možda krivaca zašto sam ostao u pozorištu, to je bio Bora Glišić. Ja sam se prosto očarao tim čovekom koji je bio toliki intelektualac, znao je pozorište veoma, pisao je dugo kritike u Ninu, pisao je dugo kritike u Glasu i bio je jedan, zaista jedan stručan čovek. On je bio dopisnik politike iz Londona, pa je tako se vezao za pozorište i gledao je mnogo predstava. Bio je direktor drame Kragujevačkog pozorišta, a upravnik je bio Miloš Đurić. To je bio početak toga pozorišta. Okupili su se glumci, manje više amateri, koji su se bavili pozorištem, a među njima su bili i ti, da ih tako nazovem, maturanti 41. godine, kao Mija Aleksić, kao Vasa Pantelić, Felba i tako dalje. I kad smo došli tamo u pozorište, mi smo statirali te đake. Dali su mi da govorim neki tekst, ja sam taj tekst naučio, onda su me pitali da mogu da naučim i još neki. Tako da sam prosto naučio to. I tako sam ostao u pozorištu. Bio sam postavljen 45. godine sa zvanjem đak glumac. Tako se to onda zvalo? Tako se zvalo, jer drugo postavljenje nisam mogao da imam. Međutim, ja sam veoma vezan bio u to vreme sa Mijom Aleksićem. Mija Aleksić je bio na tom Sremskom frontu, pa je išao čak do Slovenije, do Radovljice. Tamo je bio demobilisan i vratio se u Kragujevac. I kad je došao, ja sam se njemu mnogo smejao. Još za vreme okupacije su oni igrali neke skečeve, tako da su ovi iz moje generacije stalno dolazili i stalno smo se mi mnogo smejali. Ja sam išao za njim kao jedan đačić i smejao sam se. On je mene zvao Bralić i ja sam ga zvao Bralić. Tako da jednog dana je Mija dobio poziv da ide u Narodno pozorište u Beogradu. To je bila sezona 49-50. I Mija je se pripremao da ide. Jer je Mija igrao i ozbiljne i ove takozvane komične uloge. Igro je, na primjer, u Ruskom pitanju jednu sasvim ozbiljnu ulogu nekog novinara, pa je igro Pometa u Dundumaroju. Igrali smo zajedno dva cvancika, Kića i Mića. Ja sad ne znam da li sam bio Kića ili Mića, nije važno. To
to mi je bilo zadovoljstvo da ga gledam. On je bio zaista jedan od naših vrhunskih glumaca. Taj Mija Aleksić Bralić. Moj dolazak u Beograd je bio vrlo dramatičan. Kako dramatičan? Beograd je 49. godine bio malo gore nego ovo kad smo bili bombardovani. Razrušen, posledice rata. Kao te sankcije i ta čuda. Beograd je bio strašno pritisnut grad. U to vreme su po ulicama neki ljudi sa ustima punom pene vrištali, ležali, vikali napred, zalomi krilo i ovako. To su ti ljudi sa fronta koji su došli. Mi smo ih zvali padavičari, a oni nisu bili padavičari. To nam je doktor Klein objasnio na akademiji na jednom času psihologije. Ja mislim da je jedino Klein to obeležio, te ljude, analizirao je te ljude i tako. To je bio Beograd mog prvog susreta, tako šokantan. Naša akademija je bila u Vuka Karadžića. Mi smo bili druga generacija, a ovi su počeli u februaru, jedan semestra su im priznali zbog toga što nisu izgleda zgradu dobili. Pa smo mi došli već u oktobru kao druga generacija. U toj generaciji je bio Cica Perović, bio Marko Todorović, bila Dobrila Petrović, bila je Beba Vrsajkov, Toma Kuruzović. Nas da. Je uglavnom počelo negde 12 ili 14 ljudi je bilo na prvoj godini, a pošto je u to vreme akademija imala dva kontrolna ispita, tako da smo polagali kontrolni ispit na prvoj godini, posle prve godine, i polagali smo kontrolni ispit posle druge godine. Tako da je nas vrlo malo, valjda 6 ili 7, izašlo do kraja. U pozorište smo odlazili kao prosto nastavu, smo imali da gledamo predstave i gledali smo mnogo predstava. Naša klasa pogotovo, pošto smo mi već na drugom, trećem semestru se preselili u Jugoslovensko dramsko, gore u gornjoj sali probnoj, smo gledali jer je naš profesor Jozo Laurenčić imao da igra Pometa, pa mu je bilo mnogo da on ide od Knez Mihajlove ili Uskočke do Jugoslovenskog dramskog, pa smo mi tamo časove imali. Da li vam je ostalo uspomeni neka predstava? Pa ostale su predstave, na primjer, voleli smo da gledamo Dunda Maroja, baš zbog Joze Laurenčića i zbog Mire. Oni su igrali briljantno to. Prosto su nam zapanjili kako su to bile dobre predstave, pa talenti obožavaoci. Tu je Mira igrala vrlo lepo. Bilo je predstava vrlo lepih.
E sad moram da vam nešto kažem, da vežem i za Kragujevac. 48. godine je otvoreno Jugoslovensko dramsko 3. aprila. Pošto smo bili glumci, mladi glumci. Mija je stariji od mene, 7 godina. Ali smo se računali kao mladi glumci. Nas je pozorište nagradilo da idemo na otvaranje Jugoslovenskog dramskog pozorišta i da gledamo predstavu Betajnove. Kralj Betajnove. Kralj Betajnove. I dobili smo karte u poslednjem redu druge galerije. Sada vidim, posle paljevine ta galerija srušena i ne postoji više. I mi i ja smo došli nekim kamionom. Taj čovek koji nas je vozio kaže, ja ću da idem oko ponoći za Krakujevac da me čekate na Slavi, na ćošku tamo. Budite tamo od 12 sati pa nadalje, ja ću stići. Mi smo gledali predstavu, nismo imali pozivnicu ni za kakav prijem, nego smo sedeli ispred pozorišta, bili su oni mali platani, sada vidim da su porasli mnogo. I mi i ja smo gledali u pozorište zadivljeni predstavom i zadivljeni tim otvaranjem, ko sve nije bio. I Mija mi jednog trenutka kaže, Bralić, da li ćemo jednog dana da dođemo u ovo pozorište? I došli ste. I došli smo i oni ja. To je onako vidoviti Mija. Kako se dogodilo da upoznate stare bardove srpskog pozorišta? I znate, mi smo išli na Skadarliju dole, koja nije bila baš tako kao sada, sad su je malo kultivisali, pa opet vidim kad prošetam, ništa nije nešto bitno napravljeno, ali je mnogo urađeno tu da se to sredi. Mi smo odlazili dole u Tri šešira, tamo su sedeli svi. Tamo su sve priče o Dobrici Milutinoviću, o Čiči ili Stanojeviću, sve priče su od Tri šešira. Tamo su oni ispred Tri šešira sedeli i ja se sećam da je čika Dobrica nije pio vino, on je pio pivo i rakiju. Mi smo to zvali betoni svici. Tada je bilo, znate, mnogo velika čast je bila sedeti sa starim glumcima. Kad vas oni prime u svoj krug, to već nešto znači. Jer mi i kao studenti nismo smeli da ulazimo u salon Jugoslovenskog dramskog, nego smo imali onu garderobu za statiste i gore. Pa kad nas pozovu i prime nas u salon, to je velika čast. Onako. To se držala ta, kako bi vam rekao, hijerarhija zanatska neka. Bilo je tog zanatskog stava prema tome. Mi smo bili šegrati ili kalfe, a oni su bili majstori, na primjer kao čika Milivoje. On se nikad nije pojavljivo na probi kad neko upada. Pa mi je profesor Jozo rekao na jednom času, kaže, treba da ideš u Jugoslovensko dramsko da se javiš Mati Miloševiću, nešto te je tražio. I onako uzbuđen da ću da vidim Matu Miloševića, koga sam mnogo cenio. I njegove predstave su bile sjajne. Ta ožalošćena porodica koju on pravio, Jegora Buličova, sa čeka Milivojem sve. Pa posle sam ja sačekao da napravim ono Krležu na rubu pameti. E da se vratimo na susret sa Matom Miloševićem. I ja dođem, on mi kaže da se sutra spremim
da ću igrati onog vođu pobune seljaka u Peri Segedincu. I kaže sutra da dođem u 6 sati da to isprobamo. Predstava počinje u 7:30. Išao sam već da probam kostim, sve to bilo u redu. I došao sam, naučio sam tih 6 ili 7, 8 stihova, nema više. I došli smo svi na probu, i statisti, i mi studenti, i ovako. I Mata je rekao, Milivoje je u garderobi, odmara se, ili ima danas napornu predstavu, on igra Peru Segedinca, pa ću ja markirati Milivoja. Da daje šlagvorte te. I tako je profesor Mata to, i meni je rekao, kad se to završilo, rekao je, a slušaj, ovo moraš mnogo jako da izgovoriš. To je šlus čina i to je mnogo važno da ta pobuna bude neće na Francuze, ne znam tamo Lazini stihovi i tako dalje. I ja ga poslušam, kažem dobro, sve što možeš jače ti to jako kaži, slobodno. A Milivoje zna već kako će da završi posljednji stih i tako. I šta se desilo? I ja dođem, imao sam malo tremu, dođe ta scena, Lala i specijent kaže, spremi se, mi se spremimo svi, uletimo unutra, ja izgovorim što sam mogo jače. Čeka Milivoje na sceni, prvi put ga vidim, uživo. I to me još više uzbudi ovako. I on na kraju samo kaže, čini mi se, i Srbin nikad neće biti slobodan i svoj. I zavesa se spusti. Ali on neće mene da nadjača, nego napravi jedan zanatki, veoma lep stos. On na moju jačinu, kao da stavi sordinu na trubu, pa napravi, to izgleda jače nego moja onaka jačina, i to me onako zgrane. I kad se spustila zavesa, on se okrene i pogleda me i kaže, otkud ti taj glas? Ja se mnogo uvredim. Što mi opsuje, on ode, ja odem, svučem se, i profesor Mata me zovne, kaže, bilo je odlično. A nemoj da se ljutiš, Milivoje tako psuje, oni su stari glumci, oni tako rade. I nemoj da se ljutiš, to on nije rekao tebe da uvredi, nego je rekao s divljenjem, jer je čuo jedan glas koji je onako veliki, jak glas i ovako. Tako smo se mi sredili, onda je došao čika Milivoje kod mene i rekao je da dođem u salon. Ja sam došao u salon i kaže, to si ti. Kaže, izvini za ono što sam ti rekao, to nije važno. Rekao mi je Mata, nemoj, nije važno, nemoj da uzimaš za zlo. Hoćeš kiflu? A ja onako i gladan i nisam gladan. Kaže, moću. On je doživljavao veoma teške trenutke u svojoj karijeri, sve do dolaska u Jugoslovensko dramsko, njega su prihvatili. On je bio zaista svoj najveći zenit je napravio u Jugoslovenskom dramskom, kad su ga uzeli Bojan Jovik i Mata, kad su ga uzeli u Jugoslovensko dramsko, tu je napravio i najveće uloge. To je zaista, ja ne znam da li postoji neko za ovo vreme moje svesti i mog bavljenja pozorištem, da li postoji neko tako savršen i tako fantastičan glumac kao što je Čika Milivoje. Thank you.
da li ću pogrešiti ako kažem da ste i vi, gospodine Tadiću, najbolje uloge odigrali na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta? Pa jeste. Moram reći jednu stvar. Jugoslovensko dramsko pozorište je bilo stožer svih pozorišta u Jugoslaviji onog vremena, a možda i šire, kako su govorili, i možda i šire. Tako da gde god smo išli na gostovanja, tu su bile fantastična primanja. Mi smo bili u Rusiji, igrali smo na rubu pameti, igralo se tada i Jegor Buličov. Jegora Buličova je igrao sa glumcima Hudožesunog teatra Čika Milivoje i dobio je tu značku Stanislavski, koja je veoma visoka i važna. Mi smo imali te uspehe, pa poznati su ti uspeci Jugoslovenskog dramskog u Sari Bernar. Ja nisam tada bio u pozorištu, ja sam bio u Beogradskom dramskom, ali o tome se čitalo i o tome se i pisalo mnogo. I tako, svakom glumcu je bio san da dođe u Jugoslovensku dramsku. Ja to mogu reći. Ja sam došao još 59. pa sam onda otišao u Rusiju da nešto snimam, i u vojsku, pa dok sam to završio, 59. sam otišao u Narodno pozorište, jer mi je Bojan ponudio da ću igrati dve, tri uloge vrlo lepe. I mene to poradovalo. Igrao sam u Idiotu Rogožina. Zato sam i dobio prvu oktobarsku nagradu. Kažem prvu, jer sam dobio dve. Posle se ukinulo. Mislim da je Branko Pleša i ja smo dobili po dve te oktobarske nagrade. Posle se propozicije menjale, što je i lepo bilo. Da se širi krug, to je najlepše. I ta oktobarska nagrada je bila za mladog glumca da dobije podstrek da se tako, to je bilo vrlo sređeno s tim. Posle se to malo zabrljalo, posle se nešto svašta radilo. Ja sam pogledao spisak tih ljudi, žirija oktobarske nagrade, pa znate da vas zaboli glava. Koji su to ljudi bili unutra? Od Vinavera, Dedinca, Milana Bogdanovića, to je bilo Belibora Gligorića, to je bila, što se kaže, krema, intelektualna elita. U emisiji Kod dva bela goluba slušamo glumca Ljubu Tadića. Od vrtoglavog broja vaših uloga, da popričamo o ulozi kralja Lira.
Ja sam mnogo želeo da odigram Lira. Tu sam napravio nekoliko grešaka. A odigrao sam ga, pa sam posle ponovio sa Ljubišom Ristićem u Novom Sadu. Smo igrali u njegovoj mreži, pa sam opet igrao Lira da malo ispravim. Međutim, on je to pravio kao legenda, ja nisam to nikako shvatio kao legenda, pa i to se nešto izglobilo. Ja sam mislio da čovjek mora da odigra tog Lira. To je mnogo važno. Vi ste međutim, tada, oprostite, imali negde oko 50 i nešto godina, ali pa je ja 80, stara sam 89. 79. godine sam igrao Lira, tačno sam imao 50 godina. I bio sam dosta mlad. Međutim, Lir je jedna uloga koju je Šekspir napisao, on je čovjek od 84 godine, a igrati ga u 84 godine ili igrati ga u 70 godina, to je mnogo naporno, jer je to jedna od najnapornijih uloga koje postoje uopšte u dramskom repertuaru. On tutnji sve vreme i tu treba imati, treba čovjek da ima snagu, da to sve izdrži. A s druge strane, kad bi sazreo i sačekao, on bi imao, kako da kažem, on bi imao u glavi nešto čisto. Tako da bi mu Lir mogao, da bi mogao Lira da tumači. Međutim, ne bi imao snage da ga tumači. To je ipak potrebna snaga, pa je tu stalno je u raskoraku. Druga stvar oko Lira, tu sam ja pogrešio, mogao sam da se dosetim. Međutim, ja sam se začito i čito sam Kleinove studije o Liru, o toj dementivnosti, o tome. O... Međutim... Ja sam našla podatak, oprostite, sve o Liru, knjiga Rosenbergova. Da. Je li vam ona pomogla? Jeste. Ona prepriča stvari, dođe do onoga što bi čovjek morao da pronalazi. Naprimjer, u toj knjizi ima vrlo lijep opis, pa može čovjek da se odluči zašto on deli zemlju. To je osnovna stvar. Da li je to njegova odsutnost, da li je to njegovo onako kako da vam kažem, on je kapriciozan čovjek. I on deli zemlju ćerkama, ne znajući šta će da mu se dogodi, i to mu se dogodi što mu se dogodi. Međutim, ja zaboravim da je on kralj. On je kralj do kraja života. On je kralj do posljednje scene. On u ludilu kaže, ne mogu mi ništa zbog kovanja novca. Ja sam kralj, jer šta je kovanje novca? Još se novac kuje sa njegovim likom. I on je kralj. I on tu svest o kralju ima, a ja tu svest nisam teo da teram, nego sam tero prosto u tu tragičnost njegovu. Uhvatio sam se više za tu tragičnu stranu njegovu. Uhvatio sam se više taj, tu njegovu grešku s Kordelijom. Međutim, pravo da vam kažem da sam išao pravim putem, da sam došao do toga da sam ja stalno kralj, ta bi tragedija izgledala mnogo jače. Ja sam tu ulogu igrao vrlo kratko, 50 puta ovdje u Jugoslovensko dramsku i mislim tamo u Dubrovniku valjda 10 puta. I to je bilo sve. To je malo. Da sam igrao češće, ja bi to... Naprimjer, ima glumaca koji imaju malo naslova, a mnogo predstava. Igraju jednu predstavu po 1000 puta i više.
Ja sam, na primjer, to postigao sa Sokratom. Sokrata smo počeli da radimo u režiji Bojana Stupice, a Bojan je bio tada i upravnik pozorišta, pa na jednu probu ne dođe, pa na drugu probu pošalje lektora doktora Branivoja Đorđevića, koji je jezik znao fenomenalno i koji je baš veliki pečat u pozorištu ostavio i su ga glumci svi obožavali. I ja sam ga mnogo voleo. Radio sam s njim i monodrame. Radio sam Žitije Svetoga Save, Teodosija Hilandarca, pa sam radio Protu Mateju. Ja sam služio i gospodario, popovao i vojvodovao, putovao po narodnom poslu daleke putove i kod kuće mirno sedeo i u mojoj bašti voće kalamio. Vojevao sam opasne ratove i uživao blagodet opšteg mira. S carevima govorio sam slobodno, a kad kad zbunio me govor prostog meta. Gonio sam neprijatelje i bežao od njih. Živeo u svakom blagu i izobiliju i opet dolazio do sirotinje. Imao sam lepe kuće i gledao ih i šume spaljene i srušene. Pred mojim šatorom vrištali su u srebro okićeni arapski hatovi i vozio sam se u svojim neukovanim taljigama. Vojvode iščekivali su zapovesti iz mojih usta i opet sudba me dovodila da pred onima što su bili moji panduri na noge ustajem. To je, deco, večna promenljivost sudbine koju sam rano poznao i na koju se nikada tužio nisam. Iz te promenljivosti naučite da se ne treba u sreći gorditi ni u nesreći očajavati. Od 1793. godine pa do danas svakojake promene bile su u Srbiji. Nijedan taj događaj nije učinjen, a da ja što god ne znam ili da nisam i sobom učestvovao. Ceo taj prostor moga života i narodnih zbitija stoji mi još te živo u pameti. I što je stariji koji događaj, tim ga se lakše i tačnije opominjem. O svemu tome ja bih vam usmeno pripovedao, draga deco moja, ali vi ste mali i ne možete upamtiti. A ja sam star, lako mogu umreti. Zato sam naumio da ja to kako umem napišem. Thank you.
O početku rada Atelja 212, sada našem zajedničkom pozorištu, Ljuba Tadić je ispričao. Atelje, kao što znamo, to se dosta pisalo o Godohovu. Mi smo to Godoha spremali popodne. Nismo ni ušli u repertoar proba Beogradskog dramskog i tu je Beogradsko dramsko, ja tako mislim, i prslo sa Godohom. Čim nije dozvolilo da se igra jedan avangardni pisac kao što je Samuel Beckett, ono je već prslo. A ono je svoju slavu steklo igrajući Millera, igrajući Osborna, igrajući Tennessee Williamsa, igrajući taj moderni, taj zapadni repertoar, da tako kažem. Pa se igralo i Labiš i ti Vodvilji i tako dalje. Nešto se oživelo pozorište. Međutim, kad su oni nama to skinuli, da ne pričam to kako je to bilo sve dramatično oko tog skidanja, tu se čak i umešao i Krleža, jer je dolazio na probe svog Vučjaka, pa smo ga mi molili da gleda, on je gledao samo prvi deo. I nešto nam je pričao da nije znao on Becketa, zna da je bio sekretar Jamesa Joycea, a dalje o Becketu ništa ne zna i tako dalje. Ali je govorio da je komad pun nihilizma i tako, valjda se uprava uplašila da nije nešto idejno na svom mestu, pa su to skinuli i dali su nam da igramo u podne jednu probu koju su zabranili za publiku, ali je publike bilo. I gde ste to igrali? Igrali smo gore u Beogradskom dramskom i tad se ta predstava činilo da se ugasila. Međutim, Vasa je došao i pokupio nas i kaže da ćemo igrati predstavu jedne večeri u ateljevu kod Miće Popovića na starom sajmištu. Dole. I otišli smo tamo, probali smo, napravili, crtali kredom pozornicu, tamo je bilo 20 ljudi, vrlo važnih ljudi, da gleda tu predstavu i tako se rodila ideja da se u Beogradu napravi jedno pozorište koje bi moglo da igra i te komade kao što je Beckett, kao što je Ionesco, i s druge strane da igraju svi glumci Beogradskog pozorišta u tom pozorištu. Da nema ansambla, da ovog, da, i tako se to dogodilo. Ja sam slučajno bio u toj sali, jer volio sam da se muvam, tamo su bili ovi ljudi i bio je Radoš Novaković. On je bio prvi upravnik Atelja 212. I Kako da se zove pozorište? Eto. To je osnovna stvar. Sad su počeli da pričaju. Bio je tu Mihiz. On je bio i na predstavi u ateljevu dole kod Miće Popovića. S njim smo i razgovarali. On može čoveka da fascinira. Taj Mihiz je bio čudo čoveka. Od inteligencije, od pameti, od bistrine neke. I onda se pričalo o tome kako da se zove, pa kaže, pošto se Godo igra u ateljevu, da se zove atelje. Pa kaže, ne može šturo to da bude atelje. A Mihić je onda pitao Radoša koliko ima sedišta ovde u gledalištu. Kaže, Radoš, ne može ni jedna stolica više nego 212. I tako su oni došli na ideju da to naprave Atelje 212. Ja to pričam zbog toga što sam se mnogo bio uvredio što ni na jednoj proslavi niko pomenuo Mihiza nije da je on bio jedan od tih kumova toga pozorišta.
se danas osjećate u tom pozorištu? Pa vrlo lepo. Evo, mi smo igrali jedan vrlo važan komad na čijoj strani, Harvudov. To je Lenka Udovički režirala, supruga Radeta Šerbeđije. I došao je, Harvud je bio i na premijeri Garderobera u Jugoslovenskom dramskom. Ja mislim da je to bila 94. 5. vrlo teške godine. Ali on je ipak došao, bio je predsednik Pena. Pa je došao i bio je na premijeri. Da, u vreme sankcija. U vreme sankcija i bio je na premijeri. Tu su mu zamerili i Slovenci i Hrvati mnogo što je bio tu, ali on nije prezao toga. Mm-hmm. On je onako jedan savršen čovek i divan pisac. Evo, igraju ga, ovde igraju u Narodnom pozorištu Majstore, mi igramo ovde na čijoj strani, pa smo igrali Garderobera, imao bi u Beogradu tri predstave da nije Garderober skinut, jeli? Uh-huh, uh-huh. I to je vrlo lepa predstava na čijoj strani, samo igramo mnogo neredovno. Igramo u svakih mesec i po dana jedan puta, to je mnogo teško. Tu izdrhtimo i Pera Božović, i Pera Kralj, i ja, i svi izdrhtimo. Ja sam u prvo vreme imao otpor za toga Furtwängler-a, jer on diriguje na rođendanu Hitlera. Jer denacifikacija je bila u Nemačkoj sprovedena fantastično. Svi su odgovarali ako su učestvovali u fašističkim manifestacijama, naročito umetnici. Ja sam se prihvatio kad sam tu malo pročitavajući komad i malo ulazeći u taj komad video da on brani umetnost. Znate, to je već prihvatljivo, to čovjek može da ga brani. Ja volim da branim svoje uloge i svoju te likove koje ja igram, ja ih branim svim srcem, jer tako i poverujem u to da sam to ja, da to radim kao ja, da ne moram da lažem ništa, pa sam zato to i se i kolebo. I, a to je ono pitanje, može li umetnost biti iznad politike? E, to je pitanje osnovno u tom komadu. On dokazuje da je umetnost važnija od politike. Ja lično mislim da jeste važnije. Ne zbog toga što misli to Harvud preko Furtwänglera, nego ja lično mislim da je to najvažnije. Slušamo odlomak iz radiodrame Oprost, snimljene 2001. godine. Monah Simeon u interpretaciji Ljube Tadića. Jesmo li sami? Jesmo, oče. Treba da mirujete. Pokušajte da zaspite. Valjalo bi da govorim da bih mogao da mirujem. Čuj ispovest oca svoga pre no što zaspi zauvek. Bolesni ste, zato tako zborite. Proći će. Teško. Zato me slušaj, čedo moje. Savo, uteho starosti moje, osjećam da je prispelo vreme našeg rastanka. O tome oče vladika odlučuje. Mene je već pozvao. Možda vas samo kuša, oče. Razboleli ste se, bura je, zima. Moja 86. zima. Mnogo za jednog grešnika. Vi niste grešni, oblaženi, dobri oče moj. Dobro je srce tvoje, Rastko moj radosni. Srce predobro. Znao sam to i kad si onako malen, a odlučan, sa monasima ruskim u vatoped krišom krenuo.
Oprosti, sine, što tada sumnjah da umeš da razlučiš koji je tvoj put, te poslah poteru za tobom. Vodila vas je ljubav očinska. A tebe ruka gospodnja. Znaš, nastojao sam da tvoju braću i tebe podignem u blagovernosti, u čistoti, ali kod svakog od vas sam u nečem bar jednom pogrešio. Bar u jednom. Strogi ste prema sebi, iako znate da odluke nisu bile na vama, kao što nisu ni na kome od nas, smrtnih. U iskušenjima jesu, sine. Oče, da se pomolimo zajedno. Ne da... sada, sine. Slušaj moje reči, jer evo me već otpušta vladika s mirom. Da se ispuni što je rečeno. Zemlja si i u istu zemlju ćeš poći. Dobri moj oče. Ne tuguj. Ova je čaša svima zajednička. Ako se ovde rastajemo, tamo ćemo se opet sastati gde više nema rastanka. Nećemo se još rastajati. Toliko toga treba da... Savo, sine, slušaj reči moje. Priklonim uho svoje da bi mogao da ih sačuvaš u svom srcu. Završena je emisija Kod dva bela goluba, za koju je govorio Ljuba Tadić, bard Jugoslovenskog pozorišta. Emisiju pripremili Milja Milosavljević, Đurđica Kostić, Blažo Rajičević, Predrag Tomić, Vladimir Putnik i Milan Mihajlović.